Svira mi crvena jabuka u pozadini, ne znam da li čujete kroz studio, nisam dobro zatvorio vrata. Totalni chill danas, ovako, plan za danas, čisto da znate, vraćamo se danas onom starom stilu, danas ćemo napraviti jedan live stream kao nekada. Znači, druženje, vi dajete projekte, vi predlažete projekte u chat, pa ih zajedno kopamo, pa ih malo njuškamo, pa dajemo neka svoja mišljenja, pa se malo rugamo itd. U najgorem slučaju moći ćete reći za godinu dana, ajme majko, Jure je kriv jer je rekao loše mišljenje o projektu koji sam ja predložio, nisam uložio novac u njega, mogao sam se obogatiti ovih 10 mjeseci, ajme majko. Tako da, šalimo se naravno, mislim da će biti dobro danas u 5 sati, pridružite nam se. Live stream je već postavljen tu na kanalu, 5.00 nećemo početi dok ne probijemo 100 lajkova, čisto da znate, u komentarima napišite od kuda sve dolazite. Mislim da će biti zanimljivo, ali do tada, do 5 imate vremena i zato vas pozivam da odete na www.kriptoteme.io, da prvo tamo pogledate što ima od novosti, a onda ćete lako, imate vremena do 5 kad se družimo, spremite te vaše projekte koje želite da svi zajedno pogledamo, pronjuškamo i da se malo družimo popodne, skuhat ćemo još jednu kavicu i idemo na onaj naš dobar stari način. Veliki pozdrav!